Kompanija Don Don, najveći proizvođač hleba i peciva u Srbiji, preuzela je 86% vlasništva kragujevačkog žitoprodukta za 3 miliona evra i dala ponudu za kupovinu preostalih akcija koje pripadaju manjinskim akcionarima. Kako najavljuju u slovenačkoj kompaniji, koja već 6 godina posluje u Srbiji, u rekonstrukciju proizvodnog pogona, novu opremu i proširenje asortimana biće uloženo 1 milion evra u narednih godinu dana. Planirano je da trenutna proizvodnja u naredna 2 do 3 meseca bude udvostručena. I treći dio je mlin, gde radimo u dve faze. Prvo je rekonstrukcija postojećeg mlina, da bi mogao da radi dok se pripremi projekat koji je uzbiljniji, znači gde se sklanja taj celi mlin, samo oprema unutar zgrada ostaje, sa novom opremom koja bi došla negde do sledeće žetve, znači do jula sledeće godine, jer mlin će sada raditi sa 100 tona kapaciteta, to je njegov maksimum sada kako je on instalisan, a od leta bi radili sa 200 tona, to što je neka naša potreba za jugom Srbije. Pored povećanja postojeće proizvodnje, kompanija Don Don planira i da žitoprodukt bude centar za distribuciju određenih proizvoda širom Srbije. U Kragujevcu će se proizvoditi tost i biti pokrenuta proizvodnja dvopeka koji će se naći na policama pekara u drugim gradovima. Slovenačka kompanija zadovoljna je stanjem koje su zatekli u žitoproduktu, posebno stručnošću i iskustvom zaposlenih. Pa žitoprodukt slavi 158 godina postojanja. Mlin je zaista sa opremom koja je dotrajala i sad se trenutno maksimalno izvlači ono što može iz njega da se izvuče, zato je prva rekonstrukcija u toku, a ja zaista ne znam koliko je star. Kragujevčani će u budući moći da kupuju čak 50 proizvoda popularnih brendova Tvojih 5 minuta i Naše zrno kompanije Don Don. U ovoj kompaniji, koja je u Srbiji do sada uložila oko 35 miliona evra, očekuju da će kragujevački žitoprodukt uskoro postati centar pekarske industrije za centralni i južni deo zemlje. Zbog proširenja proizvodnje i asortimana, Don Don planira otvaranje 50 novih radnih mesta u narednih 9 meseci.